Čuvarka je negdje zaglavila. Možda i nije zaglavila, možda ima ribe mnogo pa ne mogu da podignu. Aj sad ćemo da vidimo. Kažem, to je od nekih, bukvalno od pola osam do evo sad je 10 do 12. Ja ne znam kako ću sad. Ja ne znam kako ću da podignem, ali potrudit ćemo se. Dobro jutro, kolege ribolovci. Moje ime je Darko Todosivić, član Farmax Feeder Teama. Danas se nalazimo po prvi put ovdje na ovom mjestu, na Velikoj Moravi, u blizini Jagodine. Veoma retko i slabo pecam na Velikoj Moravi. Sad smo došli, negdje je novembar mjesec. Mrena je aktivna kao i uvek u to vrijeme, tako da idemo da radimo nešto. Bukvalno smo prvo bacanje, dobili smo ribu odmah, što znači da smo na pravom mjestu. Samo se nadamo da će da dođu i veće ovdje. Ajmo dalje. Mrena je u pitanju, tako da ne moramo da ugađamo mnogo kao kad je skobalj u pitanju. Osnovni mi je konac. Imamo jedan Formax of Feeder link na sistemu, ispod toga gumu. Predvez je 0.14. Nema potrebe tanja zbog mrene. Jedino, daj Bože da dobijemo krupnije pa da povećamo predes. Udica za ovaj put je čika 15, ovner, čika 15. Bukvalno, evo, vidjeli ste sami čim je palo, odmah je uzela ribu. Ovo je već malo bolja. Jedna malo bolja mrenica. Aj, nadamo se takve i da imamo i malo veće. Ali sam početak baš obećava, bukvalno svako bacanje imamo ribu. Ubi me, čave. Ništa! Ništa! Ode klip! Evo, priča sa kolegama preko puta. Odklipovalo mu se, pa za malo me pogodio hranilicom. Kaže, ne treba šlema. Što se tiče hrane za ovakav ribolov, po meni uvek sam rekao, za reku i pecanja na reci, ovdje kod nas, ubedljivo najbolje je Milo hrana, u mnogim varijantama, ali za mene najbolja rečna hrana je Milo. Ja sam se danas odlučio za Milo Kavedano. To je kesa od 2,5 kg, možda vam traje 2, 3, 4 pecanja u zavisnosti koliko pecate, koliko se baca. Koristio sam je već, znači, pa sam se zato odlučio za nju. Inače, za ovdje je isto vrhunsko Milo Barbo, crvena hrana, crvene boje, isto je upakovanjima od 2,5 kg koja je vrhunska za mrenu stvar. I ovaj Kavedano je sir, ali i ta Barbo je sir, samo drugačiji, hrana je jarko crvene boje, mrena to voli. Tako da, što se mene tiče za mrenu, Milo Barbo, pa Milo Kavedano, pa sve ostalo. Stavio sam. Sad sam stavio recimo 3 crvena crva, da vidimo kako je reakcija ribe na sve crvene crve. Mrena voli to crveno, ali bez problema uzima je ovako, naravno. Evo, ovu nismo promašili, ova se baš i bori. Ova je imala dobar start,
Sad ćemo da vidimo kolika je, da li je nešto bolja ili nije, ali je krenula jako. A pretpostavljam da je ista kao i ove druge neke. Kolika god da je mrena, borac je veliki, to je 100%. Što se tiče Morave, najveći borac od svih riba. Ali ova je mnogo zgutovela. Otišlo je baš mnogo duboko, udica. Ajmo dalje. Težina hranilice kojom ovdje pecam je 60 grama. Kad pogledate vodu, ona ne deluje tako jaka, međutim, kao što sam rekao, dubina je sigurno nekih 3 metra po meni. Pa sam pritisak vode na ovaj najlon što je u vodi je veliki, tako da vam treba eto bar tih 60 grama hranilice. Plivala bi negdje i dalje. Čekaj bre, na suvo si, brate. To je ta brkata lepotica sa naših reka. Mnogi obožavaju da je pecaju. Volim i ja, naravno, obožavam je. Samo što pre nje uvek stavljam skobalja. Ali ajde, idemo dalje. Evo je riba opet. Kažem, mrena je najlakša riba za pecanje na Moravi, pogotovo ovako gdje su jati negdje. Važno je naći gdje i pecanje je stvarno prosto. Treba vam neka dobra hrana, trebaju vam crvi u hrani malo i to je to. Skobalje, recimo, druga priča. Sa skobaljem imat ćete promašaja, imat ćete spadanje i svega, sa mrenom toga nema. Koja god uzme, tu je i to je sve. Kažem, za razliku od skobalja, recimo u prošlom videu vidjeli ste na zapadnoj Moravi smo pecali skobalja, imali smo koliko smo riba izvadili, imali smo više od toga promašaja, imali smo spadanja nekoliko ribe, skobalja jednostavno takav uvek i to je to. Kod skobalja, kad uzima loše i kad su tako promašaj, to prosto ne rešava ništa. Ja sam probao sa, ne znam, 100 vrsta udica i sa dužinama predveza i da uštopujem hranilicu i da bude šetajuće, jednostavno ništa ne pomaže kad on uzima loše i kad se promaša. To je takva riba, on udara brzo mamac, brzo ga uzima i to je to. Kod skobalja nikad, recimo, nećete vidjeti da je crvi sisan od njega. On ako udari posle udarca, može samo da crvi nisu na udici, da je skino ili da stoje kao da nisu pipnuti. Dok kod klena, kod mrene, kod plotice, možda vidite posle uzimanja i promašaja da je crvi sisan, jer ona tako polako uzima i onda ima vremena da isisa crva. Dok kod skobalja toga nema, ili vadite crva kao da ga ništa nije diralo, ili vadite da nema crva na udici, jednostavno tako brzo ga je udario i skinuo. A zato ima mnogo promašaja, naravno. Ali opet, s druge strane, zbog toga i najviše volim skobalja da pecam na Moravi, zato što je interesantno, nadmudrivanje neko i njega uvek treba velika koncentracija, i treba da si 100% u fokusu i na vrhu i u vodi šta se dešava da bi uspešno hvatao skobalja. Što se tiče samog sistema, prikazat ću vam detaljno kako to izgleda. Osnovni je konac, obično za Moravu je kod mene 0.10, 0.12, rekao sam ljudima i u prošlom videu i sada kažem, ko je naviko na najlon, mnogo je lakše i bolje. Ja sam na konac naviko zbog takmičenja. Nikakvu razliku za Moravu nemate sa najlonom, samo ćete imati manje muke, manje spadanja ribe. Sa koncem je to malo teže i drugačije, ali ja sam eto zbog takmičenja tako naviko. Sistem se sastoji ovako, ovdje idemo glavni konac, na kraju glavnog konca imamo navezano jednu veliku omču. Pa onda na omču navučemo prvo jedan stoper, gornji, imamo Formaxov feeder link od 5 cm, pa navučemo stoper donji. To provučemo, na kraju omče ide guma. Guma se kači od omče, napravite kao duplu omču i samo zakačite gumu. Na oba kraja gume je zavezan čvor. I znači zakačite, dođe do tog čvora, ono stegne. Na kraju
na kraju gume ovde, gde ima čvor, tu se isto kači predves koji se isto pravi omčica, zakačica, stegne i ona dođe do čvora i ne može da spadne. Šta je bitno kod sistema? Ovaj feeder link je dobar zato što uvek prikazuje lakše udarce. Recimo kad riba uzima, ona kad ne provlači kroz konac, ne prolazi da bi došlo do udarca, nego sami link se pomera napred-nazad da bi došlo do udarca. Ovaj gornji stoper služi za to, znači ako ga spustite do kraja, imate fiksnu montažu gde sama težina hranilice bode ribu, to je za mrenu odlično. Znači imate fiksnu montažu koja ne šeta, nije šetajuća, riba kako uzme udicu, povuče malo, već se ubola, posle toga kreće beg, imate jači udarac na vrhu štapa. I dobra je mnogo stvar taj gornji stoper, ako vam hranilica zaglavi negde u kamen, kad je riba sa druge strane, ako nema gornjeg stopera, riba vuče i provlači sav najlon kroz taj link, kroz kopču provlači najlon i samo provlači najlon, hranilica ostaje zarobljena. Ako je riba sa druge strane, a hranilica je fiksirana, riba kad krene da beži, samu hranilicu veoma često izvuče iz kamena i sačuvate ceo sistem. Što se tiče predveza, danas za mrenu ja sam stavio 0,16 debljinu, znači nema potrebe za tanje, mrena je u pitanju, njoj ne smeta uopšte što je deblji predvez, udica, menjao sam više varijanti, od neke došli smo do 12-ice, do 12-ice i do 14-ice ovner čike, 12-ica ovner činta. Predvez je otprilike dužine jednog metra, možda malo kraći. Malo kraći, može i na 80 cm za mrenu, a može i na 1,20 m. Sami u toku pecanja vidite da li vam nešto igra ulogu dužina predvesa. Ako je situacija kao ovde gde ima puno ribe, stvarno mislim da sve igra ulogu. Kažem, sad je vreme takvo da se riba ujatila na pojedinim mestima mnogo, kao što je ovde. Još jedno bih zamolio sve kolege, kad je ovakva situacija, ribe ima dosta, može da se uhvati puno, zaista. Znam da po neke kolege uzmu sve, nose, ne znam šta će im tolika riba. Pustite, molim vas, ribu nazad, odnesite šta vam treba za ručak, svakog dana može da je upecate svežu. Ko voli da jede, naravno, nosite u dozvoljenim količinama do 5 kg, koliko je zakonom predviđeno. Ne morate da odnesete 20 ili 30 kg ribe kući. Šteta je stvarno, ova mrena raste velika i do 5 kg, kod nas po Moravi nije česta tolika, ali one od kilogram do 2,5-3 su česta pojava na Moravi, ali treba je vremena da poraste. Ako je mi svaki put kad dođe ovako period da ona dobro jede, izlovljavamo mnogo, sigurno da ćemo manje imati tih krupnih i velikih primeraka. Tako što je do nas i sutra dan i sledećih godina, mi ćemo i dalje pecati i naša deca i svi daj da napravimo da što više imamo te lepše i krupnije ribe, a za to smo zaduženi samo mi ribolovci koji pecaju i niko drugi. Znači što je do nas, mi možemo da je vratimo i da imamo lepu ribu. Mrena je divna na štapu, tu prosto nema greške. Gledajte koliko se ona stvarno je borac i stvarno je na štapu najlepša riba što se toga tiče. Jeste s druge strane lagana za pecanje, pogotovo kad se ovako ujati za izlovljavanje, zato i kažem i apelujem na kolege, puštajte i vraćajte višak, sigurno i sami ćete se lepše osjećati. Možete vidjeti ovde gumu kako se rasteže, zato što je konac tvrda veza i guma joj ne da da napravi kidanje ili spadanje. Zato i služi guma. Evo je jedna lepa mrenica. Opa! Ajde, smiri se. Uvek nisu raspoložene za slikanje. Borbena i luda, pa bi plivala i na suvom i dalje. I dalje se bori jako je na suvom. Lepa riba, prelepa. Ajmo dalje.
Sad ćemo da vidimo da će još ova riba da izađe. Ušla nam je riba u stenu, još prilikom uzimanja. Video sam i tokom uzimanja da mi čudno uzima i teško, kao tako da se hranilica uvukla. Imali smo do sad 2-3 takve situacije pa je izvukla hranilica. E sad može da se desi da se ova umeđu vremenu i otkačila i da neće da izvuče hranilicu. Pa ćemo možda i da pokidamo. Ništa se ne dešava. A evo, ipak smo uspjeli da otkačimo. I riba je i dalje tu, za živo čudo. Dobra stvar je što ja imam i gornji stoper koji mi služi kao graničnik. Tako da kad riba krene, onda hranilica, da nema gornjeg stopera, riba bi izvlačila samo kroz hranilicu, a hranilica ostala zarobljena. Pošto ima gornji stoper, kako riba povuče, udari u gornji stoper i onda izvuče hranilicu iz kamera. Tako da je to jedan spas što se tiče tih zakačaljki. Ovo je sitnije od prethodne. Aj, nadamo se i nekim većima. Da vam predstavim nešto novo što su mnogi čekali i vidjeli najavu, vidjeli da je stigla naša nova kompakt torba. Kao što sam već rekao, pisao sam i ljudi su vidjeli u ovoj torbi. Ovu torbu sam ja zamislio, razmišljao kako da je napravimo, da bude dobre veličine, mala, kompaktna, da u nju može sve za ribolov da nam stane što je potrebno, da može da je nosimo ručkama ili imamo kajš za rame. Znači da ne vučemo 3, 4, 5 nekih torbica, kutija, jednostavno sve je u jednoj torbi i vi ste spremni za ribolov. Ajde vam pokažem iz čega se sastoji i kako. Imamo sa gornje strane, kad otvorimo, imamo mrežasti, jedan deo, džep, gdje možete da stavljate neke svoje sitnice. Ovdje je torba, ima 4 pregrade na čičak, znači sav kompletan pribor i više nego što vam treba se nalazi ovdje. Sve što se tiče ribolova i više, znači odavde pola mogu da izbacim i da idem u ribolovo, ali ovdje može sve da stane. S tim da vi možda koristite to manje pribora, ove druge pregrade za nešto drugo što vam treba da ponesete u ribolovu. Znači imate ovaj mrežasti džep, imamo 4 pregrade gdje možemo da napravimo 2 ili da skinemo sve da dobijemo jednu celinu. Znači u gornjem delu je uglavnom sav pribor. Imamo ove džepove trodimenzionalne velike gdje također može da stane svašta. 2 džepa koja su prazna i u njima može svašta da stane. Dolazi najbolji deo torbe. Ovdje u jednom delu torba dolazi naravno sa 2 kutije za mamce. Pored tih kutija za mamce, ovo je deo je frižider torba kao frižider. Tu možete da stavite također jednu onaj uložak za frižider torbu. Ima mjesto ostavljanje da se stavi da bi vam hladio mamce, da mamci budu uvijek sveži. Ili može čak još jedna kutija da se dokupi ovakva da stanu 3. Ali mi smo ostavili mjesta za uložak za frižider torbu. Ili možete da izvučete, ako nosite jednu kutiju sa mamcima, ovdje može da dođe uložak za frižider torbu, može da dođe flašica sa vodom, one od pola litra, 0,75, bez problema, može 2 da stanu, tamo je dugačko, imate hladnu vodu pored hladnih i sigurnih mamaca. Znači kutije 2 dolaze od litar uz torbu. Najlepši deo ove torbe za mene, također ovaj deo, to je treći deo torbe, ovdje torba dolazi sa 3 velike kutije za hranilice. To je za hranilice, moguće je tu stavljati i druge sitnice, šta ja znam sve šta vama odgovara, zato je i zamišljena tako, svako možda pakuje šta hoće. Ove kutije su pune hranilicama, evo kod mene to izgleda tako, imate 3 takve kutije gdje možete da stavite brdo hranilica. Meni ovo i dalje stoji od takmičarskog ribolova, svakako izbacit ću da smanjim težinu, poneću sad sam na Moravi, sezona takmičarska prestala, stavit ću jednu kutiju i u ovaj deo također dobijam, mogu da stavim hranu, mogu da stavim bilo šta ako mi je dovoljna jedna kutija sa hranilicama za mene trenutno za Moravu. Znači imamo tako, sve se pregrade su štelujuće, znači i kutiju štelujete po vašem izboru kako vama odgovara da biste spakovali hranilice, naravno ovdje može izvuče se pregrada, mogu da dođu udice, mogu da dođu razne sitnice, vadilice, šta god vam treba od pribora, sve može da ide i u tim kutijama.
Znači dolaze tri takve, tri ovakve velike kutije idu uz torbu. Šta je suština ove torbe? Kad sam imao u glavi neku ideju, crtao kako bi to trebalo da izgleda, gledao dimenzije, sve sam to više dana radio iz više puta, bila je suština da imate jednu torbu i kao gospodin krenete u ribolov, u slobodni ribolov ili bilo gde, a u sve vam stane u jednoj torbi. Znači možete staviti mance, možete da stavite, imate frižider torbu, da stavite i hladnu vodu, imate ovde tri kutije gde možete svašta da stavite, ne mora da budu samo hranilice, može gore, pomerite jednu pregradu, ovde vam staje hrana 2 kg bez problema, imate ogromne džepove. Znači suštine, sve stavite u jednu torbu, torbu na rame, stolicu na rame, štap, futrolu u rukama i vi ste spremni za vodu. Zato i služi ova torba i mnogima se svidela i imamo strašno dobar odaziv za nju. Ono što smo promenili upravo, riba je počela, stavljao sam veće udice, javljala se lepo. U jednom trenutku riba nam staje, bacam tri bacanja, nemam uopšte ribu, što mi je čudno, jer znam da tu ima ribe. Šta sam uradio? Stavio sam izuzetno malu udicu i jednog crva i odmah sam dobio dve, tri ribe i to čak najveće. Znači, lepše mi sad uzima jednog crva nego više, što nije često kod mrene, ali evo to se danas dešava. E sad, treba vam mala udica, izuzetno jaka, da izdrži mrenove ove što su bile oko kilogram, eto. To teško je naći udicu malu, 18-icu, a da je dovoljno jaka. Kod ovnera imamo tu udicu, to je ovner 50560, upamtite to, ovner 50560 furansu. Izuzetno mala udica, izuzetno jaka. Ako vam treba za mrenu mala udica, kao što je sad situacija, a da izdrži sve te begove mrene, to 100% i 1000% preporučujem ovner furansu koja je za to izmišljena. Znači, udica je mnogo mala, a mnogo je jaka. Recimo, debljina žice je 0,41 kod te ovnerove udice. Da napravim poređenje, kod recimo čike ili, ajde, kod čike je 0,30, 0,33. Ovde je debljina žice 0,41. Kao neke desetke imaju tu debljinu žice, ovde 18-ica ima tu debljinu žice. Znači, za jednog crva mala udica, isključivo ovner furansu 50560. Ajmo mi dalje da cepimo još neku mrenu. Da vam kažem i koju reč o priboru koji danas koristimo. Što se tiče, evo je riba, što se tiče mašinice, danas sam se odlučio za Ormax Visaž 4000. Mašina koja je prosto idealna za moravu i za pecanje sa težim hranilicama. Samim tim, prenos kod ove mašine je 4,6:1. Šta to znači? Znači da sve mašine koje imaju sporiji prenos na vuči i na snazi su jače normalno. Tako da ova Visaž 4000 ima savršen prenos 4,6 za teže hranilice i za reke. Veličina je takođe odlična, špulna šira. Ova mašina, vrlo važna stvar je, dolazi sa sistemom Worm Shaft, sistem za slaganje strune, što je vrlo bitno i vrlo kvalitetno, ako mogu tako da vam kažem. Težina same mašinice je 360 grama, znači nije uopšte preterano teška mašina. Mašinu, znači, bih vam preporučio bukvalno za sve reke, za sva pecanja na rekama. Naravno, ova mašina je odlična i za neka dalja pecanja na većim jezerima, zato što je špulna velika, sa oborenim ivicama, konusna, da bez problema dostižete velike daljine.
Mašina ima dva line klipa, naravno, koji su također tu za dve daljine, ako u toku pecanja menjate daljine. Ovu mašinu imamo naravno i u drugim varijantama. Postoji varijanta 3000, koja je više rađena za neke lakše štapove, za brža pecanja, za jezera. Imamo 5000, koja je neka metod varijanta. Imamo i Visage 6000 Power, koja je također rađena baš za velike daljine, za ribolov, šarana, za metod. Što se tiče ove, četvorka idealna za reku i za sve reke. Što se tiče štapa danas koji koristimo, također je Visage, ovaj put u dužini 12, to je 3,6. Ja sam ponao sa sobom i 3,9 i verovatno bi pecao sa njim, međutim, zbog terena iza leđa, blizu mi je, visoka je obala, ima puno nekih granja i nisam mogao da koristim 3,9, kačio bih pozadi i kidao sisteme. Zato sam se odlučio za model 3,6 100 grama težine bacanja, koji je također vrhunski za reku. Dolazi u setu sa vrhovima 1, 2 i 3 oza koji pokrivaju sve situacije na Moravi. Bukvalno sve. Štap je veoma lagan, 228 grama je u ovoj dužini na 3,6, a veoma jak i žilov blank, veoma tanak blank, što je također bitno, lep je štap na izgled. Sam dizajn štapa je vrhunski. Ako mogu reći za Super Champ da je naš najbolji model od feeder štapova, odmah posle njega dolazi Visage koji je također vrhunski štap. Mene je to danas služilo super, a vi jedino da probate, šta bih vam drugo rekao. E pa, drage kolege, ja mislim da je dosta bilo za danas. Kao što možete da vidite, riba i dalje uzima bukvalno svako bacanje. Mislim da smo mi naš posao završili, da smo dovoljno za vas snimili i prikazali vam sve što smo najbolje mogli. Neka ova mrena bude za ispis. Da pogledamo koliko je sati, da vam kažemo koliko smo bili ovde. Naravno da vam pokažemo ulov šta smo uradili danas. Tako da je ovo sigurno mrena za ispis, dosta je za danas stvarno. Bukvalno, ako vam kažem da nismo imali bacanje bez ribe. To je stvarno bila retkost da prođu dva bacanja, tri bez ribe. To se desilo jednom i tad sam promenio udicu, prešao na manju i to je to, više nismo imali jedno bacanje bez ribe. Evo je jedna lepa za ispis. Šta ćemo lepše? Stvarno prelepo pecanje mrene na Velikoj Moravi. Kao što rekao, ispis za danas, morala je baš da proguta. I to debela. Evo je poslednja danas, samo polako, da je bar lepo prikažemo. Prelepa mrena. Idemo. Ja ću sada se potrudim odmah da vam izvadim čuvarku i da vam pokažem šta smo uradili. Tačno je 10 do 12. Što bi se reklo da smo pecali neka 4,5 sata. Negde oko pola 8 smo počeli pecanje. Sad je 10 do 12 i kažem, riba je baš bila aktivna. I čuvarka je negde zaglavila, možda i nije zaglavila, možda ima ribe mnogo pa ne mogu da podignem. Aj sad ćemo da vidimo. Kažem, to je od nekih, bukvalno od pola 8 do evo sad je 10 do 12. Samo da ja ne bi pao ovde.
Ja bih rekao da je ovo strašno. Zato što strašno mnogo ribe ima. Ja ne znam kako ću ovo sad. Ja ne znam kako ću da podignem. Ali potrudit ćemo se. Kažem vam, ovo je pecanje od neka 4 sata, ovdje ima preko 40 kg ribe, sigurno. Garantovano preko 40 kg. A ovo je strašno. Aj sada da probam nekako da vam prikažem. Možete da vidite sve. Ovdje to je strašno, ljudi. Za 4,5 sata ribolova mnogo mrene. Mislim da ima i preko 40 kg, strašno. To je ono što sam rekao na početku. Zamislite da sam ja sad 40-50 kg ribe odneo kući i tako svakog dana i koliko ljudi bude tu. Zamislite koliko je to ribe i koliko uništimo riblji fond. Zato radite ono što je najlepše na kraju, pustite ribu, osjećaj je predivan. Tako ćemo sačuvati, imat ćemo krupniju ribu i za nas, i za našu decu, i naše reke će biti bogatije i mnogo lepše. Na kraju ulova, ko voli da pojede ribu, odnesite 4-5 ribe, pojedite, ostalo vratite, molim vas, jer to je prosto divno. Ajmo lepo. Ide ono što sam rekao da je najlepše na kraju, svu ovu ribu vratimo da bi naša deca imala šta da pecaju. Sve su žive, samo su se šokirale malo. To bi bilo to za danas. Ribolov mrene na Velikoj Moravi. Sada vam kažem, bukvalno svako bacanje smo imali ribu. Pecali smo 4,5 sata nepuna, imali smo preko 40 kg ribe. Ja verujem da je blizu i 50. Da ne bude da nešto ja uveličavam, ali nije ni važno u ostalom. Najvažnije od svega da smo svu ribu vratili, da ima još nekog drugog da obraduje, a nadam se da će taj neko da vrati isto tu ribu. Pozdrav, vidimo se u nekoj novoj emisiji Uživo sa vode.